Dakle, ne piše to u tekstu, to je naslov. U tekstu piše malo drugačije. Ali, nevezano za to, ja ću u ponedeljak predstaviti kompletnu mapu, svaki metar izgrađenog i autoputa i puta. Mislim da sam prilično precizno to uradio iz glave prošli put, ali sada ću svaki detalj sve da vam pokažem, gde smo čak imali štetu. Na primjer, oni računaju da su uradili 12,5 km u Blajkovaca, u stvari nisu uradili ništa. To je bilo iz njive u njivu, gde smo mi morali da srušimo svih 12,5 km, sve slojeve asfalta i ponovo da radimo drenažu i sve drugo. Dakle, mnogo nas je skuplje koštalo nego da smo na livadu naišli, ali nije važno. Dakle, da vam ne objašnjam sve to. I sve ćemo to da im priznamo, kao da jesu. I opet ćete da vidite da li sam ja u pravu ili su oni u pravu. Tako da, bit će veliko iznenađenje za ljude kada budu videli koliko smo, nažalost, malo gradili u nekim prethodnim decenijima, koliko danas ipak imamo čime da se pohvalimo i podičimo.